Pravit ćemo paštetu od leblebija. Zato nam je potrebno leblebije koje sam uveče natopila. Kupite leblebije za kuvanje, znači nema onda ljuskica. I kuvala sam pola sata. Treba nam još beli luk, bosiljak, mirodžija, maslinovo ulje, 2 limuna i ispržen susam i samleven. To ćemo staviti u blender, izmešati, a po želji vi možete još dodati bundevino seme, suncokret ili ko šta voli već po ukusu.